Vi znate da regionalnu privrednu komoru Niš, ona se samo tako zove zato što je sedište u Nišu, sačinjavaju Pirotski, Toplički i Nišavski okrug i mi nastojimo da sva ta tri okruga budu ravnopravna u komori. To je jedan od razloga što smo danas ovde u Pirotu sa ovom sednicom upravnog odbora. Ne možemo biti zadovoljni privrednom situacijom, svi znamo kakva je, a mi u komori se naravno trudimo da je popravimo. Naša je inicijativa, komorska inicijativa prema državnim organima bila da najzad ovaj region, kad kažem region mislim na komoru, mislim naravno i na Pirot, dođe u prvi plan za rešavanje. I mislim da je sada to shvatio i državni vrh i centralna vlast u Beogradu. Skoro smo imali jedan sastanak sa premijerom Dačićem u Nišu i sa većim delom njegovog kabineta, gde je jasno stavljeno svima do znanja da ovaj region očekuje neke velike investicije u narednom periodu, jer znamo da samo investicije mogu da poprave krvnu sliku privrede u ovom trenutku. Ne može lokalna samouprava, ne može samo regionalna privredna komora, i za takvih investitora mora da stane državni vrh, jer oni traže garancije države za to.